Svesno, poštovani gledalci, rizikujem da na samom početku emisije koja sledi izgovorim nešto što vi, verujem, već dobro znate. A to je da je fudbal kolektivni sport koji se igra između dve ekipe sa po 11 igrača i da je fudbal trenutno i uvek bio najpopularniji sport na svetu. Naravno, zašto mi ne bi bili svetski, i kod nas ovde u Tamnavi, u rasadniku uspešnih fudbalera je takođe fudbal najpopularniji. Ali sve ovo što sam rekla nije garant da neko bude uspešan sportski novinar. Zato ću se ja u razgovoru sa mojim gostima osloniti na svoje novinarsko iskustvo i još jednom rizikovati da otvorim temu u kojoj nisam baš najbolja. A vi ćete, nadam se, o tome suditi. Prvo ću predstaviti, naravno, sa moje desne ruke, novi šef fudbalskog kluba Jedinstvo, Žarko Jovanović. Stručnog štaba. Stručnog štaba, sve stručnjaci. Zato smo predsednik je... Eksperti. Jeste, predsednik je Toman Puletić i sekretar i moj kolega Branko Matić. Dobrodošli svi. Bolje vas našli. Nisam baš nešto bila vešta u najavi, trudit ću se ja to malo da naučim tokom razgovora. Šta mislite, ko zaslužuje da prvi progovori na ovu temu, na temu predstojeće sezone? Nema kod nas demokratije. Predsednik. Znači, fudbal daleko od politike. I tu mora hijerarhija se poštuje. Kod nas je dozvoljeno sve što nije izričito zabranjeno. Tako da, ovo hoću da ti kažem vezano za tvoj uvod, da ti govoriš o fudbalu kao najpopularnije sve, tako da je. Tačno je da fudbal nije pitanje života i smrti. On je mnogo više od toga. Tako da, evo, mi smo okupljeni oko te ideje. I sad kad smo se dogovarali za ovaj nastup kod tebe, mi smo jednu malu pripremu od nekoliko minuta, pošto smo u fudbalu i u sportu sva trojica gotovo ceo život. I znate se napomenu? Pa jest, tu nema šta, mislim. Ponekad čak znamo i ko će da pobedi u prvenstvu, a ko će ispasti. Govori malo kritički o fudbalskoj stvarnosti u Srbiji i tako dalje, ali dobro. Mi smo se dogovorili da ja nešto kažem onako okvirno oko nekih organizacionih pitanja i pravaca kojih se drži fudbalski klub Jedinstvo. Žarko će reći nešto o struci, o onome što se dešava sada sa ekipom i tako dalje, a Bane će oko svog dela, on je sad bio dosta angažovan oko tih tehničkih stvari, pa konkretno i oko ovoga prvog kola sada, koje pokušamo da organizujemo na jedan maksimalno ozbiljan način da bismo ušli u takmičenje kao neko ko figurira kao klub sa ambicijama. Politiku, razgovarali smo na temu vašeg imenovanja. Pretpostavljam da je jedan poseban osjećaj sada kada počinje sezona. Novi ste, koliko god bili tu prisutni, ali ta funkcija je ipak prva i čini mi se posebno važna. Ja sam bio igrač, pa sam bio trener, pa sam bio sekretar, pa sam bio delegat i sada sam predsednik kluba. Svaki početak je početak i svaki put kad se desi tako neka nova situacija u kojoj se čovjek nađe u fudbalu, on je doživljava kao jedan novi život, tako i ja sad, evo, sa jednim potpunim ushićenjem doživljavam ovaj početak i s tim u vezi hoću da kažem, to je osnovna ideja zbog čega smo danas ovde, da podsjetim na one tri neke osnovne postavke kada je fudbalski klub Jedinstvo u pitanju. Mi smo se, dakle, dogovorili, ja i moji saradnici, imam još saradnike, naravno, ali ovo su prvo dva i najistaknutija, oba sa imenom i prezimenom i u gradu i u sportu, ljudi koji su mladi. I sa delom? Da, i ljudi za kojih ne postoje nikakve ružne priče, dakle, ne kažem da i za nekoga tamo postoje, ja samo znam da su ova dva momka i čovjeka zaista ono što je esencija sportskog kvaliteta na Ubu i srećan sam da su pored mene. Dakle, sa njima i sa ostalim saradnicima sam se dogovorio na tu temu, da tako kažem, da tri postulate imamo. Ja sam to tebi već jedan put rekao u kameru, ponovit ću još jednom. Dakle, oslanjamo se na
materijalne mogućnosti koje su nam sigurne, a to znači prevashodno na ono što su budžetska određenja vezana za Fudbalski klub Jedinstvo. Naravno, mi računamo tu i na neke sponzorske pomoći koje su vrlo ozbiljno najavljene, računamo i na, i na neke financijske dolaske i materijalne mogućnosti koje su opet vezane za nekakve transfere igrača koji su odavde krenuli, napravili velike fudbalske karijere, ali ono na što mi se oslanjamo sa oba ramena, to je onaj siguran novac koji mi možemo imati kao, kao fudbalski klub, a iz onoga što je, što je budžetom predviđeno. Dakle, nemamo tu nikakvih situacija da smo predvidjeli nešto, pa sad rizikujemo hoćemo li ga tu uklopiti ili ne. Ono što radimo, što planiramo, će ući u tu mogućnost. A ako sa strane bude ovo što se najavljuje, ja verujem da će biti, onda će nam stvar biti lakša. Dakle, to je prva odnica. Druga odnica jeste da se fudbalski klub Jedinstvo, igrački, kadrovski, osloni na Ugljane, na momke koji su odavde. Dakle, mi u ovom trenutku, to smo i uradili, mi u ovom trenutku nemamo ni jednog igrača koji nije sa UBA. Apsolutno ni jednog. Svi su odavde. Nema spavanja, nema obroka, nema trošenja struje, vode preko mere i tako dalje. Dakle, apsolutno naši momci i mogu da kažem da smo, da smo radeći to mislili na onu generaciju iz 80. i neke godine koja je bila sigurno jedna od najuspešnijih generacija fudbalskog kluba Jedinstvo i takmičila se u drugoj srpskoj ligi i u srpskoj ligi kada je Jugoslavija imala 22 miliona stanovnika i tada je ta ekipa bila sastavljena isključivo od domaćih igrača, od domaćih, dakle od Ugljana i od ljudi koji su iz okolnih sela. Ako su to mogli tad, može i sad. Žarko će kasnije pomenuti neke rezultate, pa ćemo to i potkrepiti. Dakle, još treće. Drugi osnov je, taj neki drugi postulat jeste oslanjanje na naše igrače. I treće, ono što je najvažnije, to je da svaki igrač, svaki član kluba, svako ko je u fudbalskom klubu Jedinstvo, ima svoje mesto koje je časno i određeno njegovim značajem, značajem tog čoveka koji je član, da se osjeća potpuno bezbedno, da se mlad igrač ne doživljava kao neko koga možeš da kinjiš celu nedelju, pa onda kada dođe nedelja treba da igra, onda od njega očekuješ da bude lav i tako dalje. Da svako od najmlađih igrača do mene kao predsjednika kluba ima jednu lagodnu ljudsku poziciju u kojoj će se osjećati normalno i tako da mu dolazak na stadion predstavlja zadovoljstvo, a ne da mu predstavlja nekakvu tenziju i tako dalje. Mislim da smo u tome uspeli, na tome ćemo insistirati. Koliko god Žarko bude vodio računa o struci, ja ću toliko voditi računa o tom kvalitetu. Da li Puletiću znači da to nije bilo tako u nekom ranijem periodu? Kada sam ja bio igrač, to nije bilo tako. Kada sam ja završio karijeru i intenzivno gledao Jedinstvo, to nije bilo tako. Ja bih mogao da vam navedem primere gde su mladi igrači bili svođeni na statistiku. Gde su igrači koji su trebali da odu iz kluba, saplitani, smetano im je. A znate šta se smeta igraču koji hoće da ode, da negde nešto napravi? Pa smeta mu se da sebi napravi kvalitetni život. Mi to ne radimo. Mi smo sve igrače sa strane pustili. To je onaj drugi postulat. Dva naša talentovana igrača koja misle da imaju plan, pustili smo. Andrić i Lukić. Oni misle da mogu nešto da naprave deca. Nikakva smetnja, neka idu. I ako to ne naprave, kod nama su otvorena vrata. To je ono što ja hoću da napravim, na čemu insistiram i tako će biti dok sam ja tu. Ja se nadam da će to biti 200-300 godina. Sad ćemo da se vidimo koliko to trener i šef stručnog štaba razume. Puletiću, rekli ste u jednom momentu struka, to je Žarko, poznati fudbaler, sada imate priliku, pre nego što ste imenovani, postavljeni kako god, pre nego što ste postavili, pretpostavljam da ste imali svest o tome šta sve nije dobro. Žarko, to može da bude izazov, i to lep izazov, da tako ne bude i da ono što budete radili bude ekstra. Jeste, ja ovo sve što je predsednik rekao prethodno, praktično mi smo se našli u tome. Ja sam u jednom ranijem periodu, pre 4 godine, bio isto šef stručnog štaba Jedinstva, tada su bile drugačije okolnosti,
Isto smo pokušali da imamo ekipu i tada je bila ekipa sastavljena od igrača sa UBA uglavnom. Kasnije je došlo do nekih razumilaženja sa rukovodstvom. Ja sam, iako možda mlad po godinama još uvek, baš se tako osjećam, dugo u ovom poslu i svakako ova ideja je, bez obzira posao me vodio na druge strane, ali jedinstvo je jedinstvo. Tako da ovaj put se nekako sve poklopilo i ideje rukovodstva kluba i moje ambicije i nekako sve se to nekako spakovalo tako da smo se složili oko tog istog projekta, tako da kažem da ovo što je predsednik rekao, kažem malo pre, da sve ove tri stvari koje imamo, da ih objedinimo i da dobijemo, znači, to što treba, to je taj kvalitet od tih upskih igrača koji će da budu u jedinstvu i uspeli smo to. Čak i nešto što mislili smo da nećemo uspeti, da te igrače neke privolimo da se vrate, koji su bili u nekim jačim rangovima nego što je jedinstvo, uspeli smo čak i to. Tako da, koji je to način? Moje lično mišljenje je da su oni prepoznali ovo što smo mi malo pre rekli. Da će biti takvi odnosi, upravo ovo što se tiče i financija, što se tiče, znači, sigurnih financija, pre svega mislim međuljudskih odnosa i jednog ozbiljnog rada koji je u suštini ozbiljan, ali prijatan. Znači, sam taj dolazak na stadion smo napravili da bude jednostavno svima prijatelj. To se može videti. Ono što je jako zanimljivo, što prepoznajem u tvojim rečima, važna je saradnja između taj tim koji je stao na čelo. Ta saradnja je neophodna i mali sukob može da pokoleba. Ali, da li se to može na neki način izbeći? Ja, recimo, sam radila u velikoj redakciji, sevaju varnice, ali posao ne sme da trpi. Zašto to u sportu nije ta deviza? Ili može da pokoleba ovo, upravo što ste je Žarko rekao? Ako pitate mene, mislite na odnose u našem timu, odnos predsednik, sekretar, trener i te odnosi, naravno da mi imamo sukobe mišljenja i imat ćemo ih i nije dobro da svi mislimo isto. U smislu da mišljenje je trenutno, ali ideja je bitna, ideju podržavamo svi koju je predsednik rekao i koju smo zamislili i mi smo napravili tim. Fudbal je timska igra, ne samo na terenu. Klub mora biti tim. Znači, tim u kome se zna ko šta radi, šta su čije nadležnosti, šta je čija... Mislim, to je normalno. Znači, ako to funkcioniše, a mislim da kod nas za sada dobro funkcioniše, da je osmišljena odlična ideja kako to treba da radi, mislim da smo na pravom putu. Dobro, vidjet ćemo. Branko je Matić sekretar. Je li tako? A gledalcima i ne treba da objašnjavam, možda jedino neko sa strane ne zna da je Branko Matić moj kolega novinar. I ono što je jako zanimljivo, ja sam dosta starija, ali kada si Branko počinjao, bio si izričit sportsko novinarstvo. Još uvek? Da, još uvek. Od malih nogu ja sam znao da će moj život biti posvećen sportu. Naravno, kao klinac mislio sam da ću biti sa ove strane priče, to jest na terenu. Međutim, kako je vreme išlo, video sam ipak da ta velika pozornica je za mene nedostižna, pa sam rešio na ovaj način da budem blizak sportu, jer stvarno to je veliki deo mog života. Znači, prošao sam put od juniora jedinstva, posle navijača, zadnjih 8 godina dopisnika žurnala i evo, ovo je jedna sasvim nova priča. Sportska administracija je novo polje na kojem ću raditi, ali mogu da kažem da imam puno volje i želje da taj posao odradim na pravi način i sigurno da, kako vreme bude prolazilo, da ću biti efikasniji u obavljanju svojih nadležnosti. Branko, plašiš li se situacije kada kao novinar poželiš da napišeš nešto, ali kao sekretar ipak ne možeš? Pa kad ste već to spomenuli, još uvijek nisam doneo odluku po tom pitanju. Vrlo je moguće da ću razdvojiti sada te dve funkcije, odnosno da ću samo obavljati posao sekretara. O toj ideji još nisam pričao ni sa predsednikom Puletićem, ali shvatam da je ova sad nova pozicija malo nezgodna za dalji moj novinarski rad, tako da ću ostati malo nedorečen na ovo vaše pitanje. Moguće je da će sportski žurnal imati novog dopisnika. Ja se ne plašim lično što se mene tiče da ću izgubiti neku dozu objektivnosti ukoliko sam usko vezan za tu priču,
ali opet neka ostane da ću možda za nekih mjesec dana definitivno prelomiti da li ću nastaviti paralelno da radim oba posla. Dobro, ne može se dopisnično nazvati poslom, ali jasno je šta je prioritet. Prioritet mi je sad... Posao sekretara je dosta zahtevan, iziskuje dosta angažovanja. Pretpostavljam, i onaj ko se ne razume u fudbal, brzo bi ušao u sve te kada se piše, prepisuje, objašnjava, plaća, je li tako? Pa moram priznati da sam znao i pre nego što sam počeo da obavljam funkciju da je to obiman posao, ali nisam bio svestan koliko. Međutim, ono što je vrlo bitno, mi imamo odličnu saradnju, da kažem, ova prva ekipa. Imam pomoć i starijih kolega iz administracije, mene nikad nije sramota da tražim savjet od nekog koji je duže u tom poslu, tako da verujem da kako vrijeme bude išlo da ću sve bolje i bolje obavljati svoj posao. Da. Predsjedniče, kad ovako govore najbliži saradnici, onda posao je lak. Ne, samo predsjednikovi. Na ti smo se dogovorili još prošli put. Kako ti pričaš o poslovima sekretara, zato što je tvoj brat jedan od šampiona u tom poslu, tako da znam da znaš o čemu se radi. Malo pre si Žarko rekla važnice i tako dalje. Mi se trudimo da napravimo jedan, to onako malo zvuči možda izanđalo, ali da je jedan porodični odnos u tom našem klubu. Evo, imali smo sada jednu situaciju gdje smo trebali da se angažujemo malo, da se napnemo svi oko problema u kojima se našao jedan momak, pa smo to mi tako uradili. Bilo je zaista spontano, bilo je zaista iz duše i kad je klub u pitanju i kad su momci tamo na terenu u pitanju, tako da je. Varnice, nema tajni, nema nečega što nećemo u klubu i na terenu znati on, Bane i ja. Ali, ako se na terenu dogodi, na treningu, da se dva igrača, ne znam, malo dođu u konflikt i pokuškaju, nije to strašno. Nije, tu je trener dva metra. Ne samo zato što je to, nego što ja sam igrao fudbal sa mojim bratom, rođenim u timu. Imali smo nekoliko situacija u kojima sam se ja s njim na treningu pokuškao zbog tamo nekog koji umoljuju, tako da te su stvari normalne. Ono što mi smatramo krajnje ozbiljnim, to su relacije one, da tako kažem, duševne, intelektualne, te neke moralne, u kojima su, kad su mlađi igrači, uključeni i roditelji. Jasne. Mi imamo studente Beogradskog univerziteta kojima smo rekli, da, mi smo angažovani, važno nam je da klub funkcioniše, važno nam je da napravimo rezultat, ali za vas, na prvom mjestu fakultet, pa ćemo se mi nekako uklopiti ovdje. Ja imam sina koji ima 18 godina, koji je igrač tu i koji će sutra ako Bog da na studije. Kako se nosim prema njemu, tako se nosim prema drugoj deci. Mislim da su to i roditelji prepoznali. A ja sada hoću nešto da kažem zbog čega smo i došli ovdje prevashodno, na tvoje su pitanja čarobna, pa nas onda vuku tamo na desnu i na levu stranu. Ovo hoću da kažem ljudima koji će gledati ovo što smo snimili. Jedinstvo je ispalo iz Srpske lige. Ovo gdje se sad nalazi... To bi bilo moje sljedeće pitanje. Znam, ali ja nešto moram da kažem, pa ću ti s njim razgovarati onako. Ja ću u dve rečenice, ali mi je ovo jako bitno. Ovo je ono zbog čega sam došao ovdje. Jedinstvo je ispalo iz Srpske lige. To je veliki problem. Takmičarski, organizacioni, finansijski, moralni, svakakav. Mi smo sad u zoni. Zona nije prirodno stanište fudbalskog kluba Jedinstva. Svi, i mi ovdje, i iza kamere ovi ljudi, i mi ovdje, i prođete ulicom, 90% će reći, ajde obavite taj posao povratka brzo pa da ponovno gledamo Srpsku ligu. Ono što ja hoću da kažem, to je da smo prošli put u Srpskoj ligi u zoni ispadajući iz Srpske lige u zonu, dakle u zoni proveli više od 10 godina. Mi nemamo nameru da se toliko provedemo i da toliko se bavimo zonom. Međutim, hoću da kažem ljudima da povratak u zonu jeste teška operacija, vrlo teško i nismo toga svjesni. I završit ću. Ulaskom u ovo što sada radim, ušli smo i sve snage, doveli smo momke, kvalitetne igrače, pravimo tim i tako dalje. Mi time smo krajnje bezobrazni ako garantujemo povratak u Srpsku. Ono što mi možemo da garantujemo,
to je da ćemo učiniti sve na planu priprema, uslova, odnosa između nas, karaktera kluba, financijskog aspekta, međuljudskih odnosa, odnosa sa drugim klubovima, sa drugim organizacijama, pa i sudijskim, da ne dođemo u konflikt s njima i tako da, u tom smislu mislim. To je ono što mi možemo da garantujemo da ćemo graditi i praviti. A kad ćemo se vratiti u Srpsku ligu, to ne zavisi samo od nas. Imamo malo i protivnike koji hoće to isto. Jedinstvo je jedan od favorita kako god. Pa i sad, u ovoj situaciji, a ja ću vam reći da od 16 klubova, 14, samo dva nije 14 su bivši srpskoligaši. Završavam, molim sve ljude koji gledaju ovu emisiju i koji vole jedinstvo, da razumeju da bi iz ove pozicije garantovati povratak u Srpsku ligu za godinu dana bilo bi krajnje diletantski i neozbiljno. Zato mi stvaramo uslove da se to dogodi. Naravno, ako nam se ukaže prilika, iskoristit ćemo je, ali bojim se da je pred nama jedan duži proces. Ja sam razumela, ne znam, Žarko, da li si ti razumeo sve ovo što je Puletić rekao, pretpostavljam da ste magistrirali tokom dogovora, pregovora i ostalo. Sve ovo što ste vi zamislili je najiskrenije dobar motiv za igrače. Ako imaju siguran budžet, ako imaju roditeljski odnos, ako imaju vaše razumevanje, ali ne može predsjednik da traži od trenera, ako ja dobro shvatam, da ne kaže svaki dan budućem fudbaleru i aktuelnom, cilj nam je povratak, moramo se vratiti u ovoj godini. Koliko god, sad ja razumem Puletića koji se ograđuje, Govoriš opet stvar, zato moram malo da se umešam. Ja se ovde obraćam ljudima koji će gledati jedinstvo, a ne onima koji su akteri takmičenja. Sa njima se razgovara na jedan drugačiji način, ali svest o tome jeste nešto što je realna osnova. Tako da ja ne pravim nikakav alibi, nemam zašto, ali kažem, bojim se da ne bude... mi hoćemo da budemo transparentni. Mi u ovom trenutku garantujemo da ćemo učiniti sve da postignemo što bolji rezultat. A da li će to biti prvo mesto i povratak u Srpsku ligu odmah i po ekspresnom nekom receptu, ja u to nisam siguran, niti mogu to da garantujem. Ono što garantujem jeste da ćemo raditi ovo što smo rekli pre nego što smo došli na ovu temu. Razumela sam ja, Puletiću. Žarko? Predsednik je jako dobro to objasnio sve, ja ću samo se sa stručne strane gledano kao trener. Kao iskusan futbaler, neko ko se prihvati ovog posla. Jeste, kao trener, tako je, gledam sa stručne strane. Znači, mi smo, što se tiče samih priprema za narodno prvenstvo, što se tiče odabira igrača, mi smo sve to radili da to bude kao da smo znatno više radili. Da, da, da. Znači, ako vam kažem da smo mi u ovom periodu radili svaki dan dva puta dnevno, ako vam kažem da smo igrali utakmice sa renomiranim protivnicima koji su rang više od nas i da smo zabeležili 4 pobede, 2 remija i samo 2 utakmice izgubili u tom trenažnom procesu, koji je jako težak, da su igrači mnogi po prvi put radi u tom režimu sad. Znači, ako vam kažem da su ti igrači imaju odnose kao pravi profesionalci, da im nije dozvoljeno učešće na turniru u malom fudbalu zbog povreda, znači ne zbog hira, mog ili nekog iz kluba, nego čisto da njih zaštitimo, iako je to njima stalo da igraju normalno turnir ovde, Kareli, koji je institucija postala. Ako im je zabranjeno da svaki dan idu na bazen, da ih ne bi vrućine iscrpele, i oni toga se pridržavaju. Ako su oni disciplinovani u dolascima na trening, u ponašanju u gradu, znači ako sve to pravimo kao jedan ozbiljan klub što bi trebao da ima, onda je neki logičan nastavak toga da mi želimo da se vratimo tamo gde nam je mesto. Međutim, ako pogledate s druge strane, kako smo došli tu, mi svi u klub, pod kakvim okolnostima, pod kakvim prethodnim, znači ispadanje, jedan psihološki jako težak moment za sve. I da smo odabir igrača pravili da budu isključivo sa upske teritorije. Znači, znate kako, jako teško je sad reći, e sad hoćemo, znači sve smo to uradili, ovo je u uslovi, e sad hoćemo da budemo i prvi. Mi hoćemo, naravno. Ali hoće i druga strana. Naravno, ako vam kažem da u toj zoni u kojoj mi igramo sada, igra jedna Loznica, fudbalski klub Loznica, koji je, znači, gradski klub Loznica, a znate šta je Loznica prema UBU, znači kvantitet igrača sam, brojnost, budu isto stvaljeno.
Sevojno, koji je bilo drugoligaš, Sloga iz Bajine Bašte, Sloga iz Požege. To su sve Osečina, Mionica, opštinska mesta. Svi oni imaju ambicije, svi su oni igrali Srpsku ligu, svi oni imaju talentovane igrače, svi oni imaju svoju školu fudbala. Znači, ono što je jako bitno, to je da se shvati da zona jeste rang takmičenja ispod Srpske lige, ali nije rang takmičenja kroz koji jedinstvo sa oba može da se prošeta. Znači, nama bi bilo lako da smo mi ispali i kažemo, u redu, ok, takva je liga, vraćamo se odmah za 6 godina, mi to svi želimo, ali to je ipak jedan proces i ono što je predsjednik rekao isto, mnogo faktora tu utiče. Imate i sudijsku organizaciju, imate i razne organizacije koje, pitanje je da li je dovoljno da imate samo dobar tim, da li imate dobru infrastrukturu, da bi se vratili. Kažem, svi to i drugi isto to žele. Dobro imati, Branko, svest o tome, to mi novinari možemo da prokomentarišemo, i predsjednik i šef stručnog štaba imaju svest o tome šta ih čeka. Kasnije ću pitati šta je bio motiv, jer ovo nije baš sjajna situacija od koje vi počinjete. Bane, šta ti misliš, koliko su predsjednik i šef stručnog štaba u pravu kada sve ovo govore, a moram da kažem, nisam mislila na alibi, ali prosto tako sam razumela, sve smo uradili, sve imamo, ali nismo sigurni, bit ćemo sigurni. Može li tako da se kaže, Bane? Pa iskreno da vam kažem, Milice, ako bih imao predsjednika kluba koji u ovom trenutku kaže ove godine smo prvi i vraćamo se sigurno u Srpsku ligu, ja bih se dobro zamislio šta taj predsjednik priča. Je li bivalo takvih, Bane? Pratio se. Sporadiš. Povremeno. Htio sam se dovežem da Žarkovu priču 12. jula, Milice, kad smo mi počeli pripreme na prvom sastanku na kojem smo organizovali, mi smo znali samo za 5 igrača koji će sigurno te godine igrati za jedinstvo. Toga su trojica bili omladinci. Znači, mi smo krenuli iz izuzetno teške situacije, nimalo ružičaste. I Žarko je rekao da je ovo što smo napravili što se tiče igračkog kadra, barem iz mog ugla, podvig. Podvig, eto, nadam se mi Žare neće zameriti, ali bih istakao našeg kapitena Pericu Pecu Marjanovića, čiji je dolazak, čini mi se, bio signal i za sve ostale momke da se na stadionu pravi ozbiljna priča. Bane, znači li to kada se desilo to jedinstvo, kada je izgubio pozicije, da su se igrači razbežali, se to dešava i u sportu? Pa bukvalno tako, da. Pa jeste, jedinstvo je prošle godine imalo potpuno drugu koncepciju funkcionisanja sa velikim brojem igrača sa strane. Takva koncepcija nije donela rezultatski uspeh, i verovatno je i to bio signal za te momke da je stadion Košarkaš, da je vreme za menjanje adrese. Da, da. Mi nismo insistirali apsolutno ni na jednom igraču da mora da ostane po svaku cenu, čak i taj proces njihovog odlaska obavljen još i pre našeg zvaničnog imenovanja. 16 igrača je već tad napustilo stadion pod Šepkovcem, ali smo mi bili od prvog trenutka, da je bilo jasno šta treba da uradimo, i kažem vam, Milice, taj posao smo obavili možda i preko naših očekivanja, kada je reč o samom igračkom kadru. Da. Ja moram još jedno pitanje da postavim, prosto mi ne mogu da izostavim Bana. Situacija nije bila skoro, da ne kažemo ružičasta, nego je teška. Znamo sva ova previranja, nećemo pominjati upliv bilo koje druge sfere. Šta je Žarko bio motiv? Mogu, mogu i mogu i hoću. Pa naravno, ja sam rekao malo pre, ja se ovim poslom jako dugo bavim. Sticajem okolnosti sam i u tim trenerskim forumima regiona Zapadne Srbije, znam šta jedinstvo znači u regionu Zapadne Srbije generalno. Šta je značilo? Znam šta je značilo i imam i određeni motiv da jednostavno svojim radom pokušam da, kažem radom svojim doprinosom, ja to ne mogu sam, ali moj doprinos da bude, znači, ovo se nadovezuje na onu priču, malo pre moramo imati tim. Znači, ne ja, nego mi kao tim, ja u svom delu, predsednik u svom delu, igrači u svom delu, sekretar u svom, znači svi, grad u svom delu. Znači, moramo vratiti jedinstvo tamo gde mu je mesto. Ali kad to kažem, ne mislim samo, ja kao trener kažem u rezultatu. Mada ja svoj posao ne shvatam samo u tom smislu da trener, kao struka.
nego uopšte i odnosi sa igračima. I generalno, da ti igrači ne budu samo fudbaleri, nego budu pravi ljudi. Da budu, jednostavno, znači kako, nekada je bilo privilegija igrati u jedinstvu. Ja želim da se to ponovo vrati. Znači da privilegija bude... Zašto se to izgubilo, Žarko? Pa ne znam, to, znate kako, to je neka tema za neke druge emisije. Nova emisija. Za neke druge emisije, za neke druge razgovore, za neke ljude možda koji su iskusniji od mene u tome, ali je činjenica da se to izgubilo vremenom. Znate, i tako da, jednostavno, ti svi momci koji, čini mi se da smo na pravom putu, jer ovo što je malo pre Bane rekao, ne bih da ističem pojedince, ali kažem, inicirao je povratak PC Marjanovića, jednog iskusnog igrača sa ovih prostora, nekako inicirao povratak tu i Ljubičića i Matića, pričam za te iskusne igrače, zatim ostanak tih igrača koji su bili u jedinstvu prošle sezoni, a razmišljali su Ćurgu, Spavić, da ne nabrajam sad, koji su se možda razmišljali, da li da ostanu, da li da idu, zatim ovoj mladoj gardi koja tek dolazi, među kojima je i Mijatović, i Puletić, i Sajić, svi ti momci koji su i omladinci, i njima je dalo motiv da radi dalje. Tako da mislim da to je jedna celina sada, prava jedna uska priča fudbalska koju mi hoćemo da lansiramo, ali da je postavimo na jedne zdrave noge i da to bude u svakom smislu klub. Znači, to je jednostavno moj motiv, ako ste me, vraćam se na početak, pitali koji je motiv, znači, eto, to je motiv. Znači, da ostavimo jedan trag u klubu, svi mi, ali da to bude prava jedna priča. Da. Puletiću, pretpostavljam da je motiv sličan. Vi još imate i neke druge važne funkcije. Da li ste tokom izborne kampanje, tokom previranja i sportskog i svakog drugog, razmišljali i sebe videli na ovom mestu? Ne, ne, nisam video. Ja sam ovo prihvatio, neću sad da elaboriram, ali ću reći ovako, ja sam ovo, tri elementa su u tom mom prihvatanju. Po ovom redu, obaveza, čast, zadovoljstvo. Znači, zadovoljstvo na posljednjem mjestu. Ovo je moja obaveza i ja taj posao moram da uradim najbolje što mogu. Najbolje što znam. Ja ga postavljam onako kako postavljam odnose u mojoj porodici, sa mojom decom i sa mojom suprugom, kako sam postavio odnose u firmi koju vodim ovde, koja nije mala, koja je vrlo značajna ustanova za kulturu i sport, je ozbiljna priča. Ja imam tu odnose sa ljudima koji su potpuno funkcionalni, tako isto i ovam u klubu. I kad naiđem na problem, imali smo problem neki dan, ja idem da ga rešim po principu parnog valjka, samo da pređem preko njega. Jer mi nismo došli ovde da se šalimo i da gubimo vreme na gluposti, nego smo došli da radimo jednu ozbiljnu stvar koja nije funkcionisala ozbiljno. Pardon, da. Koja nije funkcionisala kako treba. Hoćeš li pasti u iskušenje? Jer gazdovanje ustanovom i gazdovanje pa da budu privilegovani, jedinstvo da bude... Ne. Obećavati? Ne, pa ja kažem, mi imamo projekciju naših potreba koje su nam odgovarajuće u budžetskom određenju. Mi ćemo imati i sponzorskih prisustava i tako dalje i tako dalje. I to je uvek bilo, tako? Pa da vam kažem, to ja nisam tražio sponzore, došli su sami. I to je lepo. Nema ih 200, ali ih ima 5. Verujte mi, oni su sami ljudi došli, ja sam im rekao, ne trebaju mi vaše pare, ali vi ste ozbiljni ljudi koji su ovde bez repova, dođite da se vidimo i da ljudi vide da ste vi ovde. Sad da ne pominjem imena i firme, neću da reklamiram nekoga u vremenu koje nije predviđeno za to, ali ti kažem, eto, to je to. Problemi koji nastaju, naravno u okviru kluba, od nekih koji misle da to može ovako ili onako, pa meni to treba 2 minuta i neću da se bakćem oko toga. Ponovo kažem, mi smo došli, jedinstvo sa UBA je institucija. Brand. U Srbiji, brand. Kažu tamo neki, nije, jeste, brand je. Svaka čast. I rukometašima, i košarkašima, i džudistima, i atletičarima, i kome god. Fudbalski klub Jedinstvo je najistaknutiji fudbalski kolektiv na UBU. Sad nema neke rezultate, ali će ih imati. Ne znači da neće imati, ali zato i lokalna samouprava
vas tako i tretira, jedinstvo je ipak na samom vrhu i meni su nedavno rukometaši rekli da je rukomet pastorče u odnosu na futbol, ali dobro razumem i takve. I ja njih razumem, oni su odlični, to je jako ozbiljan kolektiv, ja njih cenim, puno igrača dobri su dali, ubije prepoznatljiv po rukometu i košarku, cenim sve, ma sve u redu ljudi, ali nemojte da sad polemišemo oko nekih stvari koje... Što ne znači da jedinstvo treba da bude privilegovano, Žarko je malo pre rekao, mi pokušamo da koncipiramo rad kluba i tako, pa je pomenuo reč grad. E, zato sam ovde ja, u ovoj ulozi, sa ovom namerom i sa mojim prijateljima. Nama treba grad, ali znate kako, ne mogu, treba nam grad kao roditelj, ne mogu ja mom ocu da kažem, tata, ja ću da završim elektrotehniku za 2 godine sa prosječnom ocenom 10. Ako ja to u ovom momentu ne doživljavam kao realno. Ja zato, nama trebaju ljudi koji gledaju fudbalski klub Jedinstvo, ali da razumeju ovu situaciju, da ne bude da nemamo komunikaciju, da ne bude da tribina misli jedno, a mi drugo. Mi smo zato došli ovde da kažemo da mogu da nas grde na kraju ove polusezone ili godine, ako ne napravimo ove 3 stvari koje smo rekli, ako potrošimo više nego što nam treba, ako dovedemo ovde igrače koji će da spavaju i jedu, a ničemu ne vrede, i ako napravimo odnose da jedan drugoga gađemo kamenjem unutra, ako ne pravimo infrastrukturu za budući uspeh, onda treba da nas grde. Mi nećemo propustiti šansu da budemo prvi ako je budemo imali. Ali oni mogu da nas grde ako ovo izmašimo, možda za godinu dana sednemo ovde i kažemo naš cilj je prvo mesto. Pa nas gledajte ako ne budemo prvi. Da li vi to oročavate svi zajedno? Ne, mi govorimo, mi smo dovoljno rekli vezano za to. Nama treba vreme da vidimo gde smo, šta smo, da se organizujemo, da napravimo klub, pa ćemo onda doći i sesti i reći, e sad nam je cilj to. Naravno da nam je cilj, vrlo komplikovano pričam, naravno da nam je cilj, ali je prevashodno napraviti infrastrukturu da bi se do tog cilja došlo. Bane, kao kolega, šta bi napisao? Evo, sve ovo, koji zaključak da izvučemo zajednički? Pa, možemo da izvučemo zaključak da će pravi sud o ovoj našoj priči ipak dati ovaj grad, ova varoš, možda već 3. kolo kada igramo prvu utakmicu na Ubu, možda će nam tribine i broj gledalaca na njima biti pravi indikator da li smo na dobrom putu, jer kao što je rekao Puletić, zona nije prirodno stanište Jedinstva, isto tako 100 gledalaca na tribinama nije prirodna situacija za Jedinstvo, jer ne treba da trošim reći koliko je u ovom kraju fudbal popularan i koliko se voli. Znači, ja ne bih žurio sa zaključcima, iako vi Milice pokušavate od mene da izvučete nešto konkretno, ipak je ovo proces jedan. Ipak smo mi ovde došli, ne sa ciljem da napravimo kratkoročni uspeh, nego da prvo formiramo povoljnu klimu oko fudbalskog kluba, a iz nje da proistekne ono što je i krajnji cilj bavljenja sportom, dobar rezultat. Da, rezultat je motiv i vrh svih vrhova, je li tako? Žarko, sve ovo smo rekli, ima sigurno još mnogo toga da se kaže. Da li si ti spokojan u ovom momentu? Sezona počinje, ja osjećam jednu vrstu velikog zadovoljstva. Zaokruženo je nešto. Zadovoljstvo da, ali spokojan, onaj ko se bavio trenerskim poslom samo zna kako je to. Znači, koji je to stres i šta je to, znači jednostavno sav taj pritisak bukvalno je najveći možda na meni. Uprava pripremi, igrači igraju, a ja to sve rukovodim, jeste. Tako da ko se bavio trenerskim poslom, a i predsednik jeste, on zna kakav je to stres. I normalno da nisam spokojan, zadovoljan jesam, moram biti zadovoljan sa odnosom stvarno igrača i sa njihovim radom. Stvarno izuzetno su dobro radili na velikim vrućinama i ponašaju se, opet ponavljam, znatno iznad onoga u kom rangu se takmiče. Ne mogu da budem spokojan iz prostog razloga što sve ovo što smo mi pričali, ne postoji trener koji ne bi hteo da bude prvi i ne bi hteo da mu ekipa sve pobedi. Znate, u tom smislu. Znači, sve ovo imamo spokojan... Otuda i ono moje pitanje... Naravno, spokojan sam iz prostog razloga što znam da stoje iznad mene ljudi koji su ozbiljni, ljudi koji mi pružaju podršku, ljudi s kojima smo napravili, našli smo se na istom cilju, znači, napravili smo dobar tim, znači, s te strane sam spokojan, s druge strane sam nestrpljiv,
i imam strašnu želju da beležimo što bolje rezultate. I da samo to krene. I da samo to krene, tako je. Tako da jednostavno te dve stvari se malo kose, ali kažem, zbog svega ovoga što je iza i što imamo jednu dobru priču i što mislim da to treba da bude kako smo zamislili, ima jedno veliko zadovoljstvo. Žarko, kada taj stres splasne? Meni su i braća i bratići govorili na prvim utakmicama, noge drhte. Pa znate kako, to ne postoji, to je ceo život. Ne postoji, samo prilazite utakmici, kad pričamo o utakmici, utakmica je najveći stres. Je li trener u noga te drhte? Pa uvek. Znači, ne postoji to kad samo možete sa iskustvom dobijate da to kontrolišete. Znači, to ne ispoljavate. Ja kad sam bio mlađi, to znaju i Puletić i Bane Matić, ja sam mnogo bio aktivniji kad sam bio mlađi trener, pa sam to doživljavao, ispoljavao sam jače. Sad to možda više skupljam u sebi, ali je stres isti. Znači, ne postoji to, samo se kontroliše, samo postoji kontrola, inače on uvek prisutan. To ćemo se i slikom da zabeležimo kako reaguje trener na prvoj utakmici. Puletiću, ima li kod predsednika straha, stresa, kako god? Baš smo sad pričali kad smo bili u ovom Čačku, igrali smo protiv Slobode. Žarko je to malo pre pomenuo, ali ja hoću da kažem, dve utakmice zadnje smo odigrali protiv dva srpsko ligaša. Prvu smo pobedili ovde 2-0 Vujić vodu u jednoj superiornoj igri u odnosu na njih. A onda smo otišli u Čačak sa Slobodom, odigrali 0-0 u jednoj egal situaciji. To znači da jedinstvo kao zonaš u ovoj situaciji je uzelo 4 boda iz 2 kola u Srpskoj ligi. Žarko je odradio posao, ja hoću i javno da uradio je posao odlično, dao je igračima ono da mogu, sad je samo ostalo to da i oni hoće. Ti si me pitala, imam još tu jednu stvar jako važno da kažem, valjda neću zaboraviti, ti si mi pitala ima li trener, daleko manje nego kod trenera. On je odgovoran. Oni su, igrači su odgovorni svaki za sebe. Svaki za sebe je odgovoran igrač, a on je odgovoran za sve zajedno. A ja sad u ovoj situaciji sedim na oblaku i gledam, onako, nije strašno. To je mesto predsednika. Bane, hoćeš nekad napisati kako se ponaša predsednik? Hoće kao mu ja potpišem. Ili meni da pošalješ rezultat? Naravno, šalimo se sada malo, ali ovome priče se tiče treme i ja je osjećam. Ja je osjećam jer ću sada na ovoj prvoj utakmici koja se igra već u subotu u Sjenici, ću prvi put predstavljati klub koji volim i sigurno da imaju u meni neke tenzije, međutim, iznad svega toga je osjećaj zadovoljstva što sam deo ove priče. Jer sve ovo što smo rekli i danas, a i sve što smo uradili prethodnih mesec dana me ispunilo velikim zadovoljstvom i dalo mi puno energije da ovaj posao nastavimo da radimo ovako kako smo počeli. Sigurno je da možemo da budemo još bolji, sigurno je da možemo da budemo još efikasniji na sve to. Ako nadovežemo i dobar rezultat, mi ćemo eto za tih godinu dana, ako treba da oročimo taj vremenski rok, izaći ovde i reći, nadam se da smo napravili jedan pozitivan posao. Opet da samo u jednoj rečenici kažemo, rezultat je jako važan i niko ne može osporiti, naši olimpijci, da nisu izuzetni, pa rezultat je izostao. Računate li na takvu neku mogućnost, koliko god bili spremni? Dobro pitanje. Desi se, sport je sport. Naravno, pazim. Spremni smo na to, upravo smo o to i pričali, mnogo faktora utiče na krajnji rezultat. Mi ćemo sve učiniti. Sad ja kao trener moram da kažem, imamo jako težak raspored na startu prvenstva. Prve dve utakmice smo gosti i to imamo neugodno gostovanje u Sjenici. Može da bude i pozitivan izazov. Može, naravno. Drugo kolo takođe gostujemo i praktično pred našim navijačima. Prvi put se ovaj tim predstavlja na početku septembra, znači protiv Osečine ovde, to nam je prvo utakmica kod kuće. Tako da to može da bude, rekli ste i vi, iako kažete da ste neiskusni u ovoj branši, znate li da to može da bude i dodatni motiv neki, tako da mi se ne plašimo nikoga, ja i ekipe pokušam da ulijem samopouzdanje, ono koje je bitno da se nikog ne plaši, nama je sve jedno gde igramo,
Znači, jednostavno hoćemo da pružimo ono što se od nas očekuje, a to je odnos, borba, fizički su dobro spremni, imaju kvalitet dobar, tako da jednostavno, eto, učinit ćemo sve da rezultati budu što bolji. Uletiću, šta bi prvo rekao Žarku ukoliko bude negativan rezultat, ne daj Bože? To sam čekao da ne pitaš. Ja kada sam rekla varnice, varnice u tom delu, kada ne postignemo rezultat, pa sebnu varnice, što je logično, i ne mora da znači da je to sukob nego... Evo ovako, mi igramo prvo kolo u subotu u Sjenici. Kad smo se čuli sa njihovim ljudima oko organizacije utakmice i kad se priča malo proširila, ovaj jedan je nekoliko puta rekao, da, super, mi ćemo se da vas dočekamo, a mi ovde nikad ne gubimo. Da, mi ćemo da dočekamo, sve će biti okej, u redu, jedva čekamo, ali mi kući nikad ne gubimo. I non stop je on to ponavljao. Šta hoću kažem, imamo tešku utakmicu. Mi idemo u Sjenicu. Ja ne znam jesmo li s njima igrali ikada. Nismo, ne. Nikada. Dakle, ovi momci prvi put odlaze tamo i tako dalje na jednu utakmicu koja je na početku zonske lige, gde si možda okarakterisan kao neko ko treba se vrati odmah u Srpsku i tako dalje. Tešku utakmicu imamo. Ono što ćemo mi reći igračima, a ja i Žarko smo već razgovarali o tome, mi se dugo znamo i na isti način razmišljamo, oni moraju da pobede samo jednog protivnika, a to je sami sebe. Oni moraju da daju sve od sebe na toj utakmici. Mi smo kao upravo dali, oni su to videli. Mi nećemo tražiti od njih da idu glavom na đon. Mi nećemo tražiti od njih da, ne znam, napadaš da tri gola obavezno. Mi ćemo samo tražiti to da svako odigra u okviru svojih optimalnih mogućnosti i malo iznad toga. A to sportski, a to fudbalski, znači trčanje, duel, taktički zadaci, izdržljivost, upornost, pozitivnost i to je to. Ako treba, ne misliti na krajnji rezultat. Ja sam ti onda rekao kad smo pričali, kad god sam mislio na krajnji, izašao na teren i mislio na krajnji rezultat, ja sam ga doživio kao lošeg i bio loš. A kad sam izlazio i govorio sebi, moram da uradim to, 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 to i to, da pomognem drugu, da podržim, da budem pozitivan, rezultat je dolazio. To ti je mikrosituacija onoga što radimo na globalnom nivou. Mi hoćemo da napravimo infrastrukturu odakle će rezultat da dođe. On ne dolazi sam od sebe. Mi moramo igračima da kažemo da moraju biti borbeni, uporni, pošteni prema sebi, pre svega, a onda i prema sudijama i prema protivniku. Ako izgube, izgube. Ako dobiju, dobiju. Ali ćemo ići na taj zdrav postulat, na tu zdravu priču. Šta ću reći Žarku? Ništa. Rekao sam mu već sve. Ja znam da je on uradio sve što je bilo potrebno u ovom pripremnom periodu i do početka utakmice će uraditi sve kako treba. On i ja se znamo 25 godina, ja znam kako on misli i neću mu ništa reći šta god bude bilo jer ću znati da je dao sve od sebe. Da. Nije Bane zaključak, ali je prosto pitanje koje ja volela bi da odgovoriš. Kao iskusan sportski novinar, treba da pred utakmicu napišeš nešto kako će proći. Šta bi napisao? Sve znaš. Pa, kakve su šanse na prvoj teškoj utakmici? U takvim tekstovima, kao što vi znate, medije šalju pozitivne vibracije. Nekom do koga... Jeste, opet moj posao ovde dopisnika je vrlo blizak klubu i tanka je linija između novinara i navijača kluba i moguće da sam ja u svom novinarskom poslu i često prelazio, ali u svakom slučaju poslati pozitivnu energiju, ne opterećivati se rezultatu, jer rezultat je krajnji proizvod, a nažalost fudbal nije tako egzaktan da možete uvek da računate na sigurne varijante. Znači, jedna utakmica nosi u sebi mnoštvo zamki, mnoštvo nepredviđenih okolnosti i rezultat je samo posledica svega toga. Ja se gostovanja u Sjenici, neću da kažem ne pribojam, nego jedva čekam gostovanje u Sjenici i jedva čekam da se ovaj tim jedinstva predstavi tamo. Konkretno, što se rezultata tiče, ne bih se usuđio da prognoziram, pogotovo što sam vrlo loš prognozer, to sam već uvideo u prethodnom periodu. Da reći da ćemo izgubiti. Ali sam siguran da će ovaj novi tim jedinstva imati šta da pokaže i da će se pokazati u dobrom svetu na prvom gostovanju. A znaš li, Bane, kako bih ja napisala? Iako nisam iskusna u fudbalu, posebno ni u sportu.
Ja bih rekla da je tim koji je stao na čelo fudbalskog kluba Jedinstvo, koje u poslednje vreme doživelo to što je doživelo, je spremno, pokazalo je već u pripremi neke dobre rezultate i pobeda je iznad njih, stoji i sigurna je. A znate zašto? Svi trojica. To je bolji motiv nego ovo. Misliš li tako? Ne bih to napisao. Eto, samo ću vam odgovoriti tako. Jer oni koji se bave sportom, morate da vodite računa i o njima. Ja znam kako razmišljaju treneri, kako razmišljaju igrači. Već sam dovoljno u tom poslu da znam da napišem ono što ja mislim da je tako, a što neće uneti neki nemir u redove. Mane, zar sve ovo što smo čuli nije, ne zaslužuje pobedu? Toliko zalaganje, volja, da ne pričamo o novcu, o početku koji je jako značajan, kreće se od nule. Šta ćemo ako su ljudi iz Sjenice sve to isto uložili? Svi su to isto uradili. Ali oni već unapred su vam rekli da oni da kod kuće pobeđuju. Da. Znate kako, Žarko? Ja bih samo rekao jednu, možda je to fraza, ali je to tako. Prvenstvo ne samo počinje prvom utakmicom, ne završava se. Jasno. Ali je to, čini mi se, znači, mi ćemo, važan korak. Mi, jeste, ali ne mora da bude presudan. Znači, mi ćemo da učinimo sve. Možda mi iz te utakmice, recimo, gledamo tako, možda mi izvučemo pouke. Pa ćemo na nekim narednim moći da materializujemo ono što smo trebali u prvi. Znate? To je jedan proces. I mi to tako, mi smo upravo iz ove cele priče, vi vidite da smo mi to shvatili kao jedan proces u koji smo ušli. Znači, što pre dođu rezultati, bolje je. Ali nije to sad, ako ne bude rezultat u Sjenici, gotovo je, rušimo šator, što bi rekli. Znači, ne, mi ćemo učiniti sve, ali, kažem, prvenstvo samo počinje, jako bi bilo dobro da napravimo dobar rezultat, a dobar rezultat za nas bi bio i nerešen ishod. Znači, da ne izgubimo na prvom stvari. Jako, motiv za igrače. Ja to najbolje znam šta znači pognuta glava, putovati 5 sati posle Sjenice nazad i motivisati igrače u ponedeljak da dođu ponovo na trening i ponovo jak rad i ponovo trka i ponovo napor i sve ostalo. Znate, tako da mi sve činimo da to, da krenemo desnom nogom, što se kaže. Ali to isto misli i u Sjenici. Tako da... Ajde da se ja nadovežem ovako. Igrač ne može da utiče u potpunosti na to kako će igrati protivnik. Igrač ne može u potpunosti da utiče na to kako će sudija da sudi, kakvo je vreme, kakav je teren. Ne može čak da utiče ni na to kako će da ga sluša lopta toga dana. Ne može. Jedino na šta, samo moment, jedino na šta može da utiče, 100%, to je na svoj voljni moment. Da kaže, hoću, borit ću se, bit ću uporan, neću odustajati, bit ću pozivati. To je jedino na što može da utiče 100%. Ja pozivam ljude koji će gledati Jedinstvo da dođu i da vide da li ćemo mi ispuniti taj uslov kod igrača. E, ja im to garantujem da hoćemo. Ako to ne bude, nek se onda ljute na nas. Evo, poštovani gledalci, da ja zaključim sa nekom rečenicom, čini mi se da ne bi imala onu težinu na sve rečenice i ono šta su uputili moji gosti. Sada ću krenuti od Branka Matića, Radovana Puletića i Žarka Jovanovića. Hvala vam svima. Hvala. Nećemo čekati godinu dana, to morate obećati. Čim krene malo bolje da dođete, a i ako krene, ne daj Bože, isto tako dobro ste došli. Hvala i vama, poštovani gledalci.